I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Danas ćemo da isprobamo 16. verziju, to je 1.16. verzija Minecrafta. Znači imamo nove stvari koje ikada, koje su najjače, a sad vam pokažemo te najbolje stvari. Znači, dobro ovo, evo prva stvar koja je najjača, a jeste dobio prvi put, to je trebalo bude još u 1.14 ili 15. verziji, da ovaj kovački sto dobije svoju funkciju. A dobio je i u ovoj verziji, da vidimo šta mi ovdje pogledali, imamo, možda popravljamo neke stvari, recimo imamo nove poluge, recimo netherite poluga. To je nova poluga koja će nam omogućiti da neke stvari pretvorimo u najbolje. E sad recimo uzmemo dijamantski mač. Sve, znači neko od oprema, evo dijamantski oklop, pa recimo uzmemo ovaj dijamantski šlem, evo recimo uzmimo primjer dijamantske pantalone i uzmemo evo dijamantske čizme, eto. Znači tako neke osnovne stvari možemo da pretvaramo recimo u netherite, evo samo dijamantske, znači ne možemo ni jedne više, samo dijamantske. I da vidimo, pogledajte, znači da recimo stavim ovaj oba i bum, evo dobijemo već netherite. Dobijemo bam, evo pogledajte. Vidite vi to, ovo je najjače, znači na svetu, vi možete u ovome opaviš kako se čuva zvuk. Bum. Bam. Bum, evo ga, popravili smo. Znači sad imamo kao netherite, pogledajte. Mi smo sada u netherite, pogledaj, bum. Bum, pogledajte vi to, mi smo u netherite-skom. Da smo nešto, a dobro, evo ga. Pogledajte, mi imamo skoro ceo netherite. Da vidim kako to izgleda ovako. Pogledajte, mi smo kao da smo neki crni čad, ali dobro, to je netherite ruda. To je prva, sad da vidimo da li može još nešto, recimo ajde luk i strela, pošto... Ako luk ne može, onda znači ne mora u novoj verziji to da se isprobu. Eto, ako ne može, stvarno ne smo. A, ne može. Znači, nažalost, luk i strele ne mogu to da, ne mogu da se naprave, ali nema ves. Dobro, idemo na nove, idemo dalje, idemo na nove mobove, koje su super. Idemo prvo da vidimo šta je šetač, znači, stvarno da se pitate šta je, na engleskom to je strider. Negdje sam vidio na YouTube da je to neki strider, ali da vidimo šta je, njegova funkcija je to što može da šeta po lavi. Evo recimo, uđemo dole kod lave, stvorimo baš jednog takvog. Mi smo upali u lavu. Evo su. Viš kakvi su oni, oni su ovakvi. Kao neki kockasti. Gledajte, oni su kockasti. I sada mi možemo da možda stavimo sedlo na njih. Verovatno da, pošto oni su, oni mogu da se jašu. Sada mi nađemo gdje je sedlo. E, možda stavimo sedlo na njih, pogledajte. Sada ćete vidjeti, vidite ljudi kako ćemo da ih jašemo. Sada, ali ne mogu, mi kad stavimo na sedlo, mi moramo napravimo nešto još. Evo ga, sad možemo da šeta, pazite ovo. Bum. Mi možemo da idemo po lavi s ovim, ali nemamo s čim da ih upravljamo. Moramo napravimo nešto, da imamo sada... Gdje da se nađe? Grimzma ispred... Da imamo da li se od ovoga pravi tako nešto. Okej. Znači dobar evo i mob, mi moramo da napravimo samo za časkom. Da, moramo da napravimo... Taj štab za pecanje, kao kada jašete svinju, samo što ima drugi items. Evo se recimo, pazite. Dobro, evo recimo, napravit ćemo to da vidimo da li se tako pravi. Jer ja baš ne znam ove nove recepte, kako se snimam. E, nije od ovoga, znači mora od druge pečurke sigurno. Znači mi da nađemo koje su to, možda od ove ovde, e, od ove sigurno. Se pravi, to pa ćete vidite, bam. Ko se ovo pravi? Da vidimo. A, evo ga. Evo ga. Znači, evo ga taj novi item. Znači, ovo je da može da jašete. Znači, iz stridera da evo, recimo, sednemo, sešćemo na ovog stridera. Ili šetača, ovdje se tako zove na srpskom. Ali na engleskom strider. Oni su malo onako, kako, super. I sedamo. I sedamo, evo sada, pogledajte, mi ovdje možemo šetamo po lavi, pogledajte. On sam šeta. Mi ništa ne radimo, sam šeta, mi samo upravljamo. Pogledajte. Možemo da šetamo po lavi. Ja bih voleo da radim nekad. Bilo kad, znači, kad budem igrao recimo Ninja Svet, mogu da jašem ovog
Strider. Da siđemo. E, sad idemo na nove mobove. To su kao prvi novi mobovi. Sad idemo na nove mobove. Koji su malo opasni ako ste na, ako igrate na lako, teško ili normalno. Napadaju vas non stop, ali na mirno. Evo, da se pitate, vjerovatno. Ja sam na mirno, ne bi me napadali mobovi. Vidimo koji su to novi. Imamo nove, duševna logorska vatra. One su ovako kao plave boje, plete. One su ovako plave boje. Imamo, recimo, nije to, imamo Fenjer duši, planete, znači, to su isti kao ova, samo planete, plavi su. Idemo da vidimo šta su hoglini. Verovali ili ne, pogledajte ovo stvorenje, šta je ovo ljudi, ovo divlji vepar, divlja svinja, pogledajte kako je opasna, mnogo opasno gleda. Zoglin, ne dobro, Zoglin je ovo isto, samo što je opasan, napada druge mobove. I praslini. Šta su praslini? Da vidimo šta su to. Evo ga praslini, evo ga. Pogledajte. On je prijatelj. Sad ćemo da vidimo kako to deluje na easy. Pošto smo pučeni, neće nas napadati. Jesmo na... Evo ga. Da vidimo šta ovaj može da kaže. Kako si prijatelju? On kaže dobro. A evo ga. I ovaj nas neće napadati. Znači svi su ovi mobovi... Kako da se kaže, mirni ako je, su na, ako je namirno. Ako je na easy, on ovaj počne da napada kao divlji vepar, ovaj tamo hoće s mačem da nas napadne. Viš, ovaj počne da juri recimo nekoga. Ili se nekoga recimo plaši. Sada ćemo mi da ukucamo samo... Da uvemo više njih, da vidimo kako, kako deluje, ima još tih moba, recimo mobova. Znači, da vidimo još, ajde uzmimo više tih hoglina, brate, šta je ovo malo hoglina imamo. Šta je ovo, nije ništa, ovo je malo za nas. Mobova, to samo onako. I da uzmimo malo više ovoga za prasline. Pa ćemo mi da vidimo kako kad ih stvorimo više, znači na easy. Ne na easy, nego... Recimo ovako da vidimo, pa ih stvaramo, ajmo recimo malo, evo. Gledajte, pogledajte, oni nose i samostrele, ali i mačeve nose, zlatne mačeve. Ovaj nosi mačeve i nosi samo, da vidimo kako... Mislim sada, ajmo mi da recimo stvorimo jednog ovog hoglina, da vidimo šta će da uradi. Uj, mali hoglinčić, pogledajte ga. Gledajte kako je malo stvorenje, slatka, mala divlja svinjica. Nemoj da me bockaš s tom tvojom kljovicom. Šalim se, ljudi, da vidimo ovdje. Uvaj, a one... Ovo je malo nije na vatru. Otporno, nije baš otporno na vatru. Znaš šta, zato što je to divlja svinja. A svi znaju da, svi znaju da se lovi divlja svinja. Da vidimo mi kakvi smo pored ovoga. Pogledajte. Mi smo okruženi divljim svinjama. Mi smo okruženi divljim svinjama. Mi njih ne možemo da jašemo. Mi njih ne možemo da jašemo, ljudi, šteta. Zamisli da možemo da jašemo divlje svinje. A nam niko to ne radi. Ovo je mali, a malo veći. Pogledaj koliko je. Sad ima nekog praslina. A evo, pogledajte. Bum, gledaj šta smo napravili. Haos smo napravili od ovih svih. Da nam se... Ali još jedna korisna stvar jeste to što mi možda se tradamo za nešto s ovim... piglincima. Recimo, uzmemo, oni najviše vole zlatne stvari. Nađemo im neko zlato. Uzmemo zlato i da im damo. Šta se tamo dešava, neki su ih zapalili. Ajde sad recimo da im damo malo zlata. Au, ne to, pogrešno. Evo ga, vidiš, oni trče na zlato. Opa, mi smo mi daju nešto. Opa, vidite, oni mogu da mi daju, evo ga, plačujući obsidijan, šljunak, nether kvarc, i još malo da im damo nešto. Evo ovako, recimo. Vidite, znači oni vole zlato. Ajmo vam još zlata, evo ja sam bogat, imam još zlata, uzmite sve, sve uzmite. Oni ugleda gledaju to. E vam se sviđa moje zlato. Evo vam još. Njihovi glasovi su ko neke svinje. Šta su mi to dali?
Magma krem, grumen gvožđa, obsidijan. I šta oni mogu da mi daju? Evo još, evo još, evo još. Evo vam još zlata, uzmite sve. Pogledajte vi ove mobove, ljudi, pogledajte, viš kako su oni dobri, oni nikad neće da mi navu daje, recimo kad sam na easy, ne na easy, nego kad sam na survival, da vidiš kako oni neće napadati, ova divlja svinja, ne, pogledajte ovo, ovi napadaju, ovi znači vidite, napadaju piglinci, napadaju, mene neće, ali napadaju ove ostale, pogledajte. Napravili smo da je mali, kako beše, poršlosić što napadaju. Recimo da nam imamo još malo prastina. Opa, opa. Evo i mali mogu da mi daju nešto. Evo. Uzmi, uzmi. Da vidim šta će mi dati ovaj. Šta će mi dati? Šta će mi daš? Daj mi nešto dobro. I obsidija. Šta mi znači da mi daš obsidija? I to ni ništa. Evo vam još. Vidi, vidi, ovaj mali, lekko je mala praslina, pogledaj kako je slatka. Evo još, evo još, evo još. Još malo tih stvari, ajde. Ajde, još malo, evo, i pogledajte koliko je. Sada, sad pazite ovo kada mi da, koliko je kada da ovako, opa, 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 vidite. Pogledajte kako će sada da mi daju sve. Pogledaj što su mi dali, pogledaj. Kli, Ender biser, nit, Nether cigla. Čekaj, šta je to? Nether cigla, gle, šta ni vole. Evo. Mi smo, oni obožavaju zlato. I kako su okupili kao neka porodica. Gledajte vi to, ljudi. Ajde, još malo. E, nemam više zlata, žao nam je, žao mi nemam više zlata. Kako vi božele. Klešče, šta su mi sve dali, brate. Pa hvala vam. Baš vam hvala. Vidimo još malo ove, vidimo će gdje se ako napravimo krd ovih divljih svinja. Mislim da ih napadaju kad ih mnogo plede. Ajde, da smo ovako malo više ovih, malo i ovih. He, sam delao da neko je mogo da ga jaše. Ali ne mislim da može da jašeš te divlju svinju, brate. Koliko krdo divljih svinja. Brate, ili hoglina. Gledaj šta je ovo. Ovo ne deluje na dobro. Znači, ali ovaj novi nedera i tokla, kao što vidite, on je prejak od dijamantskog oklopa. Izdržljiviji je, kole. Još malo ovih prasadi da stvorimo, ovih divljih. I malo ovih. Pa kad ih je ovih više, oni imaju pre. Ugledajte vi to, šta je ovo? Ovo kao da ja nisam došao u Nether, nego kao da sam došao, ne znam, u neku nedođiju. Gdje ovo ne postoji. Koliko je, iiii, brate. Sada ima jednog levog šetača. Evo ga šetač. On drhti kada nema lavu. Ali kad ima lavu, znači ne drhti. Malo da sedem ovog šetača. Gdje je ovaj šetač pobegao? Gdje bežiš ti? Malo da šetamo do lave. Au, mnogo se sporo kreći dok nema lavu. Hoćeš do lave, mališa? Može. I on kaže, voli lavu. Ajde mu ispunimo želju. Šta mislite, ljudi, da li da igram ja bez skina u ovoj novoj verziji Minecrafta i da imam prijatelje s ogline i hogline? Šta mislite? Pišite mi to u komentarima, ljudi, ali biste vi voljeli ove mobove. Ja jašem ovog stravog. Stridera. E, sad je prebr. Gledaj kako je brz, brate, ja mogu da šetam po lavi. Ja to nikad nisam mogao da radim. Samo kad uvek upadnem u lavu, upadnem, a ovaj ima možda... Gledaj, ovako nam damo malo neko brzanje. Evo idemo do ovoga. Ne znam kako u Netheru pada sneg, ali ima lave. Ili svi vole. Mogu da ih dovedem kao krdo neko, neku vojsku, pogledajte. Gledaj vi ljudi kako ovo ide brzo. Pogledaj kako ovo je brzo, znači ovo je brzinski. Kako ide, ovo ide ko tajfun, znači, pogledaj, ne ide ko tajfun, nego...
Milko samo gleda kako ide, ja ništa ne radim, ja sam ga upravljam, a on sam šeta zato što on obožava. Da ovo postoji, ne, a zamisli da izbace, brate, zamisli vi, zamisli ljudi da izbace ovo da može da se jaši divlja svinja, pa ja bi jako divlju svinju više, nego ovo po lavi. A dobro, ovo može po lavi, ovo može po lavi, ide da vidim kako ide ovo. Pogledajte, ljudi, gledajte kako ja u svojim šetam po lavi. Ja sam dobar lik, gledaj, ja sam upravljen, on se okreće. Gledaj ljudi, ovo je najbolje na svijetu, ovo da radi neko ko nikad ni ovu verziju ni igrao, znači samo, ne samo nasiđemo jer lava će nas izgoreti, ispeći će nas lava. Dobra, ajmo još malo sad pročitamo, pošto ovo je isprobavanje ove nove verzije koje je izašlo. Znači netherite kao nova ruda. Malo je teško pronaći netherite ovako u netheru, mora da se kopa, ali ima jedna ruda, ima jedna vrsta bloka, ancient debris. Od njega se znači napravi se odlomci netherite i posle se je to sa zlatom napravi netherite. Ali ako se ne morate vi mučiti, onda samo imate diamond, ako imate diamond samo trebate da nađete netherite. I kad nađete netherite, gotovo. Mislim, napravite ga, ali se ne mučite da pravite mačevi ovo. Aj, kako to ide. Mi možemo da šetamo po lavi. Ovo je vrući 1200 stepeni Celzijus ova lava. A mi šetamo sa ovim ovdje novim stvorom koji može da šeta. Zamislite vi to ljudi, ja nikad nisam vidio ovako nešto. Ja da sam ovo video, ja bih rekao, voleo bi da ovo imam za ljubimca. Ali ovo ne može napolju. Ovu stvar, ovo kad bi izveo negdje napolju, polete. Onda ovako polako ide ko da je neki deda. A sad pazite kada uđe u lavu, sad je deda, a sad pazite ovo. Bum, gledaj, mlado dete, polete. Vidite vi to ljudi. Pa tako ljudi, isprobali smo ovu novu verziju ljudi. Pa vidite kako ide da ovaj low scream. Ja vam se sviđa. Ljudi, vidimo u sljedećoj epizodi i pozdrav!